I duboko sam bio ubeđen da u ovoj stvari treba da pričamo, odnosno da razgovaramo i da uopšte uđem u čitavu priču, jer vidim i po načinu i po svemu ovome da je gospodin Toma Fila bio glavni u Haškom tribunalu. Oni mi pitaju što te to interesuje. Pa kako me ne interesuje kad su me prozivali 12 godina da sam izvršilac genocida u Srebrenici? Da, i to je interesantno. Zašto, na primer, ti nisi izručen Hagu? Evo, sad ću da čuješ. Sad ću da vidiš i za Kosovo, i za Bosnu, i za Hrvatsku što nisam učestvovao. I znaš. Evo, sad je priča o Srebrenici, aktuelna uvek u ovim letnjim danima se obeležava to što se desilo u Srebrenici. Uvek su iste, da kažemo, iste teme. Nove kontraverze se javljaju iz godine u godinu, neke nove stvari se pominju i tako dalje. I tebe su pominjali jedno vreme u Sarajevu. Pominjali su me sve do 2012. godine. Pa da, jedno vreme kažem, e onda su, da. Tako je. E onda posle toga su te ignorisali u stvari. Nisu me ignorisali. Nisu, nego dezavuisali čitavu priču. Postali su pelemiša. Tebe su pokušali su da te predstave kao nekog, ne znam... Pa i jeste stvar... Kao neko ko izmišlja i tako dalje. Pa i treba tako da me predstavi. Ja bi na njihovo mesto. I suštine jeste bila u tome. Zato što je gospodin Toma Fila vodio sud u Hagu. I sve naše ljude. I mi smo tamo dobili blizu 5000 godina. Sad nije, meni je nejasno iz kojih pobuda i zašto je zabranio da, evo tu imate, zašto sam sve bio optuživan po novinama, iz kojih pobuda je sistem zabranio da svedočim za Srebrenicu? A da Pelemiš ode? Iz kojih pobuda majke Srebrenice su ćutali ili ovi ljudi iz Sarajeva danas ćute da ja nisam učestvovao u Srebrenici? Zašto? Što sam mogu da uništim Dražena Erdemovića? Što sam mogu da uništim laž? Što sam mogao da objasnim da su prvi ljudi države početkom februara 1996. godine doveli Madeleine Albright u Pilice. Pa izučavajući Madeleine Albright, ja sam došao do zaključka da se radi o ljudima koji imaju slično poreklo kao i ovaj drevni narod. Pa izučavajući neke druge ljude koji su tada učestvovali u svim ovim događajima, došao sam do zaključka da se radi o veoma nameštin, da je Ljubiša Beara da nije bio nikad Srbin, nego da je pripadao isto jednom drevnom narodu, Petoj rimskoj legiji. Da li je ovo tačno ili nije? Slušajte, ovo su neke istraživanja koji sve ono što mi radimo i što mi pričamo, odnosno sve ono što se dešava. Ali meni samo nije jasno da jedna država 23 godine radi šta god hoće, koliko hoće i na koji god hoće način. Praveći se, ja sam u početku mislio da je u pitanju, neki ljudi me mrzi, službe, pa da je to BIA, pa da je MIA, da je CIA, da je vojska, da je policija, da su to novinari. Ne. Sve su to bili pripadnici ovog istog etablišmenta koji je oblikovao način kako će da brani jednu zemlju. Ja nisam rekao da je to pogrešan način. Da se mi razumemo. Znači, ja ne kritikujem ovaj način da je loš. Niti kažem da način na koji su izabrali da brane Srbiju je loš način. Ja gledam posledice po Srbiju, okolinu i način šta se sve dešava. Znači, ne bavim se ja time sad da kažem da je to loše, da sam ja oštećen. Ne. Oni imaju pravo bilo koga da koriste od nas kao građanina ove zemlje, da bi zemlja bila spašena. Način na koji su ljudi branjeni u Hagu, mi smo došli dotle da budemo osuđeni kao ubice u Ovčari, kao genocida nacije u Srebrenici. Jesi ti bio u Ovčari? Jesi bio u Vukovaru? Kako nisam? U Ovčari? Pa kako nisam bio, čuš? I zašto se pominje sad da je, na primjer, evo, bio nam je tu, neko od gostiju nam je pričao da je Aca Vasiljević tu odigrao najgoru... Nikakve veze nema sa životom. Ma nikakve veze, učestvovalo desetak njihovih ljudi. Ljudi iz ovog etablišmenta, o čemu ti ja pričam. Evo ti imaš ispred sebe novine. Bio tu i gospodin Šljivančanin pre neki dan kod nas isto. Da vam kažem nešto, ja sam stvarno rešio da se ne bavim uz dužno poštovanje gospodina Šljivančanina. Stvarno, ja mu se još jedan put izvinjavam, više ga nikad neću uzimati u usta. On je samo bio kapetan. Zamislite mene kao kapetana u Francuskoj da prozivam nekog generala i da on meni odgovara.
Ljudi, da li iko normalan ovde? Aca Vasiljević dođe na televiziji i kaže, sretne Mrčić, on mu kaže, Aco, majke mi, da sam znao, mi ih ne bi pobili. I zakrali smo se na ćutanje. Pa tu sprdnja živa Goran Petrović, kao radnik službe državne bezbednosti 1991. godine napisao ko je pobio te ljude. I da je ubijeno 28 ljudi. Pa tu je sprdnja s nama, ljudi, shvatate, ja o tome pokušavam da pričam. Pustite vi ove priče, šta oni, na koji način i kako, gospodin koji je došao kod vas da svedoči da priča, mi ne trebamo uopšte da gubimo vreme, mi trebamo da tražimo ovaj širi sistem. Ovaj sistem kome je bilo potrebno da se nahrani, da jedan narod koji je hiljadama godina svojim kostima tupio sablje i svojim telom primao kuršume stranih zavojevača, neprijatelja i stradao, najkrvavije što je jedan narod u istoriji koji je Jermeni, što možda strada, da sa tri najgluplja zločina na svetu bude osuđen da je genocida narod. Ljudi, da... Ovde je poenta u pitanju. Ovde se ne radi više o tome ko je kriv, ko šta, ali šta su oni naučili? Oni su naučili da se ja posveđam sa tobom, sa Markom, Jankom, da ja napadam Pavkovića, Lazarevića, Šljivančanina. Oni mene više ne interesuju uopšte. Jedni druge da glođemo, što se kaže, da. Pa šta da glođemo, šta da pričam ja s njime, šta je on uradio u Vukovaru, šta je on sprečio u Vukovaru? Pa šta imam s njime da pričam, čovječe, šta je on sprečio, šta je on znao u Vukovaru? Pa onda je znao nešto, on bi sprečio nešto. Ne on, uzmi mene. Je li moglo 200 ljudi da uzme Vukovar bez rušenja? Pa nema, ti kaže nešto, sad mi pričamo kad bi, šta bi, kako i gde bi, slušaj, to su sve nagađe. I zašto je rušen toliko taj grad? A zato što je to bilo ko sa što ruše Bahmut. Pričat ćemo posle o Rusiji, pa ćeš vidjeti zašto je rušen. I šta je uništeno od tehnike i tehnologije. I čiji su to ciljevi i koliko su daleki. To su ciljevi ovakvih društvenih zajednica ko što je ova. Ko što dođe čovek i nama u starosti i ispriča priču gde on kaže da on ima pravo da uzima žene iz drugog naroda, pa kako ja nisam imao pravo da uzem ženu iz drugog naroda iz Francuske, pa mi proglasiš špijuna. Ne pričam ja ovo zbog toga što mi smeta, što on i treba, on je veliki čovek i nama je čast kad oni dođu da se s nama, ali te ljudi oni okriću protiv našeg naroda. Oni te ljude koji postaju njihovi članovi. A drugo, pa da li postoji jedna organizacija tajna? On kaže, savet stara, neka grupacija ljudi se nešto dogovara. Ako ona nije javna, šta je to objasnim u jednom društvu? Sad ti meni objasnim da ja razumem šta je u jednom društvu jedna grupacija za koju ti ne znaš da ona postoji. Koja nije javna. Je li to teroristička organizacija? Jesi tako podvodi? To sad kažu duboka država. Pa ne možemo mi to tako. Pa ne, evo, slušaj. On je pravni čovjek. I on bilo ko. On izađe i kaže Zvezda Jovanović treba da bude Gavrilo Princip. I ne odgovara. Ja kažem, danas je upaljeno zeleno svetlo, oni me kazne na semaforu. Ne tražim ja pravo isto koji on. On kaže da je njegov tata bio i u Mauthausen. On kaže da je bio u zatvoru ovde. On kaže da je narod stoka. To imaš u knjizi ovde. On mnoge stvari tvrdi. Ja ne sumljam u njegovo razmišljanje i njegovu dobru volju i ne sumljam da je on dobro nastrojen. Ali on kaže ovde i eksplicitno tvrdi da pored toga što voli srpski narod, da drugim delom je za Petu rimsku legiju. I ja to poštujem. I on je prvi čovek na ovom svetu koji je svakome dao do znanja kako se treba boriti za svoj narod. I to čovek mora da poštuje. Ja ovde nisam došao da kritikujem gospodina Tomu Filu. Da, nije nam to ni tema, da. Ne samo što nije tema, on je kao jedan hrabar čovek izašao i sve to. Ja vidim i sad kad izađe bilo gde i bilo kad, da ljudi drhte ispred njega i da se sklanjaju. Slušaj, on je u Makedoniji uspeo da odvoji pravoslavnu crkvu. On je u okridu Boga. On je u okridu i na nekim drugim mestima, Španiji, šta ja znam, Francuskoj, on sebe smatra Galom. On svoje galsko poreklo spominje da je on Gal. Pa ja ne mogu da vidim kako Gali mogu da budu pravoslavci. Nikako mi nije jasno. I mnoge druge stvari koje se tiču čitavog ovog slučaja, tako da je suđenje u Hagu kako za Bosnu i Hercegovinu, tako i za Kosovo, pogotovo za Kosovo, gde sam bio direktni akter,
Nikad neću razumeti kako naši oficiri su mogli od strateških informacija koje sam imao 2 godine pre rata, koje sam imao za vreme rata i prisluškivo jedini satelitske telefone Šiptara i posle rata sam imao dokumenta, da oni odbiju da ja budem njihov svedok. Pa zato što su pripadali Petoj rimskoj religiji ili se dogovarali sa tim ljudima da bi naša država bila oštećena, tražili su kompromis koji nisu smeli da traže. Znači, to su moja razmišljenja. Zašto? Pa zato što je čita moj predmet falsifikovan i pravljen u tom pravcu. I oni su ga držali sve dotle, dok im nije bilo potrebno u finalnoj verziji da Jovicu Stanišić i Frenke osude da dovrše priču s nama i da nas zacementiraju. Misleći da je tu kraj. Ali kaže, Stanišić je radio za CIA. Čekaj, ako nije, dajte meni, pa šta je radio bilo koliko od u inostranstvo? Da se dogovoruju s tim ljudima, pa s kime će da rade? Pa mora da rade sa CIA-om, sa FSB-om, sa DST-om, sa šta ja znam, nebitna služba, kako se, pa šta da rade ljudi? Šta će, pa i treba da rade. Pa ko ne radi ko šef tajne službe s nekom tajnom službom? Ko? Ko je taj? Pa sad sutra ću da ukažem ovako prstom na tebe. Ko zaperiše što su rekli da je američki agent? Pa mora neće da bude. Mi smo mala zemlja. Pa zamislite sad, bilo ko da je na čelu zemlje kaže ja neću da razgovaram sa Kinezima, neću sa Rusima, neću sa Amerikancima, neću sa Englezima. Pa šta je, taj čovjek postaje špijun? To je ova priča. To je ta priča o kojoj ja pričam. To je ta priča gde ja večeras, ako ti mene uzmeš za sagovornika, ti si francuski špijun. Ili dođeš kod mene u Pariz. Gotovo, ti si postao francuski špijun. I ja te odvedem kod nekoga čoveka koga sam poznavao iz Legije, da pucaš, da gledaš ovo nekog iz tajne službe i gotovo, ti postaješ francuski agent. Kaže, evo, ako odemo kod ovog, kako se zove, Patrik? Da, Patrik Fulgor. Da, onda ću ja biti, kao i ti, pripadnik Pauka. Čekaj, a šta bi ti mogao da pružiš francuski? I ko je taj uopšte čovek, taj Patrik Fulgor? Jedan od šefova koji se nije zvao tako, koji je bio u direktnom kontaktu sa mnogim ljudima i sa kojima je radio. Ali on je jedan od ljudi, ja sam radio sa 20-ak ljudi iz tajne službe francuske. I oni to znaju, ja sam radio sa prvim čovekom DRM-a, Filip Rondovom. On je dogovorio se ovde da budem uhapšen, da bi oborio Miloševića. On je došao ovde, postavio sam se radio, potrebno je mnogo niskom nivou gde sam ja radio i gde sam bio. I način, ali ja sam bio slobodan strelac. Ja sam Francuzima davao tajne podatke o bombardovanju naše zemlje, ne oni meni. Ja sam samo dobio delove nečega u razmeni naših informacija koje smo imali. I njihov problem je tu bio, što niko nije mogao da nađe odakle mene informacije. A informacije su bile tačne. Pre rata, za vreme ratnih dešavanja, meni je pukovnik Mirčić, načelnik milicije u Dečanima, mislim da se zvao Vukmir Mirčić, čim sam došao 14. aprila, dao jednog Šiptara koji imao satelitski telefon. Normalno Šiptar je samo izvukao karticu, ali sam imao displej i ostalo i onda sam znao kako da dođem do svega toga. Njegov telefon sam koristio svo vreme rata i to me spasio. Meni to spasilo što sam imao taj satelitski telefon. A samo sam antenu moju koristio, odnosno moj displej, ništa drugo nisam koristio. I dobio delove koje sam dobio, imali su delove koje sam dobio iz Francuske i tako dalje i od nekih drugih stvari, ali nije bilo to što je koristilo na terenu. Na terenu smo imali sasvim druge promašaje NATO, odnosno pokrate njihovih trupa. I oni kad su shvatili da mi, ja kad sam shvatio da će oni da, i to sakriju, ja sam to bukvalno vojnicima delio, napravio fotokopije, delio svakome na terenu. I mi, bijici, i oni to nisu mogli da podnesu. I vojska me povlače s Kosova. Ko? Aleksandar Vasiljević, Branko Gajić i Aca Tomić, drugari od ovog. I on to sve piše u svojim dokumentima. Orvel. On je za mene Orvel, mislim, predstavka Orvela. I čitav taj sistem je spojen kroz jednu priču ovakvu tih drevnih starih naroda koji su navodno najveći na svetu, a nemaju nigde ni jednu crkvu, ni jednu građevinu, ništa. Ja sam bio na... Zamolio sam neke ljudi da odu na planinu Pindu, da mi slikaju bilo šta, čoveče. Rekao, slikajte mi jedan objekat da imam ovde, da jednu sliku pokažu kako treba. Imali su navodno crkve, muzeje, bili veći nego Atine, imali 60.000 stanovnika, Antirija imala ta 30.000 stanovnika, bili najveći na svetu, najbolji. Ali šta je mene frapiralo u svemu ovome? Da ove društvene zajednice navigiraju između Turske, Austrije, Mađarske, katolika, muslimana, svega, i da imaju sva moguća prava. I da imaju poverenje u njih da brane Srbiju, a da ja budem izdajnik. Da, ali dobro, evo, govori se, čak pisali su mediji, evo ja gledam ovaj isečak
iz novosti 26. novembar 99. godine. Ovde se priča, naravno, Pauk sprema atentat na Miloševića i tako dalje. Evo ovde za tebe su napisali, kaže, i tako dalje, po instrukcijama Patrika Fora, ovog što smo pomenuli, Petrušić je učestvovao u likvidaciji Juke Prazine 94. godine. Juka Prazina, on je bio šef ove nekih formacija paravojnih. Ja nisam nikad učestvovao u njegovoj, ali sam bio prisutan, kad kažem bio prisutan, učestvovao sam u otkrivanju njegovih ubica i znao sve o tome. I kaže, Petrušić je fotografisao mrtvog Juku Prazinu i te fotografije da ostavi francuskoj službi. Tako je. To je osveta francuske službe zbog smrti dvojice francuskih vojnika u Sarajevu. I to sam ispričao. Zato što su tad hteli da me ubiju. Što je Goran Matić rekao na televiziji. Zato što su mi pripremali ubistvo. Ja sam ispričao samo događaje na uviđajima koje sam radio. Nikad nikog u životu nigde ilegalno ubio nisam. Jer sam nevin i u Francuskoj i ovde, kao što vidiš. I vodim se kao neosuđivano lice. I ja kad sam video s kojim budalama imam probleme, da su to ljudi, ko u filmu Balkanski špijun. I šta oni traže od mene? Da oni ucenama od mene pokušavaju da reše svoj problem. Ali ne za Srbiju. Nego za jednu društvenu zajednicu ovog tipa. Ja ne znam da li je to Peta Rimska legija. Ja stvarno ne znam. I stvarno ne mogu da sudim da li su oni umešani u čitav konglomerat ovih zavera oko Ovčare, Srebrenice i Batajnice. Jer ta tri zločina su nas vratila 7532 godine unazad. Onoliko vremena koliko mi imamo ispred sebe, koliko smo mi napravili. Znači, oni su nas vratili skroz unazad sa tri najgluplja zločina koja postoje i gde nikad nisu dali da niko priča. To su bili neki limari, šta ja znam, neke vrste kovača, neki mehaničari. I oni su postali paradigma ovde, a vodilo se računa navodno da ti spašavaš vojsku tako. I stanulo je bilo neko. I gde god se okrenem, Aca Tomić. Gde god se okrenem, neko od tih ljudi ko što je... Okrenem se ovde samo Milen Novaković, isto Manja Vukotić mu pravi knjige. Stvarno dužno poštovanje prema gospodinu Novaković. Ozbiljno, videli smo se čak i ruku. Ja stvarno način na koji on priča, ne sumljam da je profesionalac. Ali on mora da zna da je veoma lako prepoznatljiv kao pripadnik Pete Rimske legije. Ja sad znam da ih prepoznam. Ja sad znam da prepoznam njihov rad, odnosno način na koji oni funkcionišu. Ko Manja Vukotić, o kome god hoće ono štampa knjigu, ko je njihov. I stvarno mi ne smeta. I stvarno ne mogu da sudim o tome koju su oni ulogu imali u podizanju Srbije. Ali u knjizi Četvrti metak, ako mogu o njoj da ti kažem, ja sam ti dostavio dokumenta, stavio sam zahtev advokata da vršim rekonstrukciju. U rekonstrukciju događaja, video si sam, smo stavili na način, eto, to je priprema za rekonstrukciju događaja. U toj rekonstrukciji događaja smo naveli sve parametre sa profesionalcima s kojima treba da radimo i na koji način treba da izvršimo tu rekonstrukciju događaja. Da, ti si sve lepo ovde predstavio, evo tu su i izlazna rana pogođena, štaka, pričamo o ubistvu premijera Đinđića, pravac Hica i tako dalje, Verović isto posebno, lokacije i tako dalje, zaista je ovo urađeno, evo. Tako je, ali to je iz nemačkog nalaza, ti si dobio originalu nemački nalaz, znači da ne bi ljudi pričali, da ne bi ljudi mislili da je to rađeno, čak i urađeno u boji, može da se vidi u tom nemačkom nalazu, mi smo zvali i Verulovića, eto to je slika Verulovića. Overeni prevod sa nemačkog jezika, to je Savezni zavod za kriminalistiku iz Wiesbadena, nemačko.